Dobroveče. Do izbora u Srbiji ostalo je još 26 dana. Večeras razgovaramo sa predstavnikom koalicije NADA. Sa čim će ova grupa pokušati da osvoji izbore, šta su ključne tačke njihovog programa i koji su ljudi na listi, o tome u narednih 30-ak minuta. Za početak, ovo je naziv koalicije. Dr. Miloš Jovanović, NADA za Srbiju, Srpska koalicija NADA, Nacionalno-demokratska alternativa, Demokratska stranka Srbije, Za kraljevinu Srbiju, Monarhisti, Vojislav Mihajlović. Ovaj naziv možete da očekujete na izbornom listiću za parlamentarne izbore 3. aprila. Prvi na listi za parlamentarne izbore ove koalicije biće general Božidar Delić, a predsjednički kandidat Srpske koalicije NADA biće Miloš Jovanović. I evo kako je Vojislav Mihajlović, jedan od lidera ove koalicije, opisao predsjedničkog kandidata Jovanovića. Predali smo predsjedničku kandidaturu najobrazovanijeg političara koji se kandiduje posle Drugog svjetskog rata, rekao je Vojislav Mihajlović. Srpska koalicija NADA inače nastala je 12. septembra prošle godine, a lider DSS-a kaže da je NADA jedina istinska nacionalna i demokratska alternativa ovoj vlasti i ovom sistemu. Ono što je još aktuelno jeste rat u Ukrajini i evo kako je koalicija NADA komentarisala odluku Srbije da glasa za rezoluciju Ujedinjenim nacijama kojom se osuđuje ruski napad na Ukrajinu. Nedostojnim svrstavanjem uz NATO i zapadni svet, aktualna srpska vlast je pokazala da priče o postojanju nacionalne ambicije, suverenom odlučivanju, nezavisnosti naše zemlje, kao i odlučnosti i hrabrosti njenog rukovodstva predstavljaju mrtvo slovo na papiru i bednu političku propagandu. Koalicija NADA nastupit će na parlamentarnim izborima 3. aprila pod rednim brojem 6. Gost emisije Euronews veče je predsjednički kandidat koalicije NADA Miloš Jovanović. Rekao ste da ne ustajem, ali ipak... Dobro večer. Ako je vama zgodnije tako, onda je u redu. Nije da je nešto zgodnije, ali čini mi se da je pristojno i... Nije loše vratiti pristojnosti malo u politički život, pa i u ovakve emisije, što da ne. Gospodine Jovanoviću, pripremajući se za ovu emisiju, pokušao sam da nađem nekakav program vaše koalicije u nekakvom dokumentu i nisam uspeo da nađem. Da li se radi o lošem novinaru ili zaista ne postoji jedno mesto gde građanin može da ode i potraži na internetu šta su vaše ideje, ciljevi i programi na jednom mestu. Ne verujem da se radi o lošem novinaru, s obzirom na pripremu i na najavu koju ste dali, koja je bila više nego korektna i zapravo dobra. A sad odgovor na pitanje. A imamo, evo ga, program je ovdje, imamo nekih 7 tačaka programskih koalicije NADA koju čine POKS, Vojislav Mihajlović, Demokratska stranka Srbije i niz udruženja, to je udruženje generala Delića. Ja da budem sasvim iskren, nisam provjeravao na našim sajtovima da li je to pregledno stavljeno na neko mesto koje bi trebalo da bude centralno, ali imamo toliko aktivnosti. Mi smo krenuli u kampanju, koalicija NADA postoji malo duže, da budem sasvim iskren, a smo krenuli u kampanju 12. septembra, predsjedničku kampanju i zapravo kampanju za izbore na sva tri nivoa. Tako da je moguće da su te razne aktivnosti malo pokrile to da je stavljeno, ali svakako postoji, program je čist i mi već o njemu pričamo. Pa ne mali broj dana i nedelja i on se zasniva na, kažem, 7 vrlo važnih tačaka, od kojih su neke sam posebno ponosan, jer zaista pokazuju razlike između Srpske koalicije NADA i svih ostalih, u smislu što... Evo recite odmah konkretno, koje su to jedna, dve, tri tačke koje vas razlikuju od drugih? Ajde ovako, ta jedna koja nas razlikuje, koja nije na prvu loptu konkretna za građane, to je ta jedna istorijska ravan koju mi pokazujemo da zaista promišljamo sudbinu ovog naroda, sudbinu ove države. To je ono što kažem, potreba da se konačno identitetski utemeljimo kao nacija. Lutali smo skoro čitav vek kroz razne ideologije, puno diskontinuiteta, jugoslovenstvo, ja ponekad kažem malo s negativnim prizvukom u jugoslovenština, pa komunizam, pa i dan danas imamo elitu koja je prilično podeljena. Građani su tu i narod mnogo zdraviji po nizu pitanja, pa čak i po ovom rusko-ukrajinskom konfliktu, odnosno sukobu, ali elita je prilično podeljena i to vuče korene iz tih ideoloških diskontinuiteta. Ja mislim da je konačno došlo vreme i da su došle mogućnosti da zaista se utemeljimo istorijski, da znamo šta nam je pismo, šta je naš odnos prema bližoj i daljoj prošlosti, kakva je uloga naše crkve. U tom kontekstu se postavlja, u određenom trenutku će se postaviti pitanje krune i tako dalje i tako dalje. A kako je moguće da to bude, kako ste istekli, jedna od ključnih tačaka ili ključna tačka koju ste izdvojili? Ne, nije ključna tačka. To je bilo pitanje, dakle, koje su ključne tačke. Da, sad ću vam reći, da odgovorit ću vam. To je jedna od tačaka koja čini zaista
da je ova koalicija može biti prepoznata i trebalo bi da bude prepoznata kao koalicija ozbiljnih ljudi koji ozbiljno promišljaju sudbinu svoje zemlje, priide. I ovo što sam rekao da nema na prvu loptu konkretnih koristi za građane. To je samo na prvu loptu. Uslov za našu demokratizaciju. Mi dan danas nismo u punoj meri demokratsko društvo. To znamo svi kako funkcionišu mediji, kako nam funkcioniše demokratija. Evo, kapilarni glasovi već je krenulo ludilo na sve strane. To nije nešto što je primjereno normalnoj državi, normalnoj demokratskoj državi. Jedan od preduslova da se zaista konačno demokratizujemo, pa čak i da upristojimo političku scenu, da se više ne gledamo kao neprijatelji, jeste da imamo taj široki konsenzus u vezi sa najvažnijim državnim, bogami, istorijskim pitanjima. Kada budete imali to postolje, taj temelj, to su ova pitanja koja sam malo pre pomenuo, moći ćemo sve ostalo da radimo. Ali imamo niz konkretnih stvari koje se tiču ekonomije i poljoprivrede, ali jedna stvar meni, ne meni, to je suštinski najvažnije za zemlju, da ubijemo partijsku državu u kojoj smo pretvorili Srbiju. Danas je Srbija zemlja gde vam je partijska knjižica, stranačka knjižica stranke na vlasti, ubedljivo najvažniji dokument na zemlji. To samo danas ili iz nekih ranijih perioda? To vuče, to je sistemska greška. I moram da pitam i u trenutku kada je Demokratska stranka Srbije između ostalog bila na vlasti, imali smo takođe i partijska zapošljavanja i da je partijska knjižica nekad bila bitnija od diplome univerzitete. E sad ovako, to je sistemska greška koja je vezana za naš izborni sistem. Naš izborni sistem je takav da će ljudi i 3. aprila glasati prvenstveno za liste, ne znajući nužno ko su kandidati. To stavlja zapravo akcenat na stranke. Stranke se pretvaraju u male stranačke okupacione vojske gde imate neprikosnovenog šefa i gomilu, nažalost, poslušnika. Jer od šefa zavisi da ćete biti nekoj listi na dobro mesto, da bi to mesto bilo prolazno od lokala do republike. To tako funkcioniše godinama unazad. Da li je bilo stranačkog zapošljavanja ranije? Jeste. Nije nikakva tajna. Da li ga je bilo u ovoj meri? Da li je ovako bilo sve podređeno stranačkoj knjižici? Nikada nije. Kako ste to izmerili? Zato što znam realnost. Recimo, mi smo bili ne tako davno na pregovorima sa ljudima iz RTS. Čak su bili gospodin Bujošević Stefanović i gospodin Stanović. Oni su lično sami priznali da nikada nije bilo više demokratije i slobode medija nego upravo za vreme te manjinske vlade Vojislava Koštunice. Ne zaboravite. Dobro, to između ostalog kažu novinari i zbog odnosa snaga u samom parlamentu. Pa koliko je... Pa dobro, ali nezavisno od toga, znamo da zaista prosto mediji, ajde sad, nije to kritika prema svim medijima, neki se bolje drže, neki malo slabije, ali daleko od toga da imamo punu objektivnost i da kažem puni pluralizam. Ali hoću vam kažem, sve ono što dalje hoćemo, decentralizacija zemlje, meni jako važno jer Srbija onako odumire po dubini, a Beograd sija, puni se. A šta to konkretno znači? Više novca za lokalne samouprave, osnaživanje lokalnih samouprava, veći budžeti lokalnih samouprava ili veća izdvajanje iz centralnog budžeta za lokalne samouprave? Ne, ne zavisi. Po zakonu o finansiranju lokalne samouprave imate one tri vrste. Dakle, imate izvorne prihode, imate ustupljene prihode, imate transfere. Sve to može da se drugačije organizuje, se poveća, ali nije ni to suština. Ja mislim da to ne mislim, nego znam. Decentralizacija će, dragi moji sugrađani, podrazumijevati nešto malo drugačije teritorijalno uređenje ove zemlje. Mislim da ćemo u nekom trenutku morati da prođemo kroz pitanje regionalizacije koja će biti ekonomska i upravna, nikako politička. To će pratiti jačanje nadležnosti načelnika okruga da bi se državno jedinstvo i državna vlast, dakle, da ne bi bili dovođeni u pitanje. Zašto vam ovo govorim? Mi imamo mnogo opština koje imaju čak i nadležnosti koje nisu malo od prostornog planiranja pa nadalje, ali nemaju više kritičku masu u smislu ljudskih resursa, u smislu finansijskih resursa, stručnosti da neke stvari iznesu. Zbog čega nemaju? Gde su ti ljudi? Geografski podlaze ljudi iz zemlje. Manja nam je demografija, slabija je demografija, više ljudi umire nego što se rađe. Vi ste sad otvorili niz problema. Krenuli smo od istorije i nacije. Zašto vam govorim? Ali da poređamo uređenja. Imate... Da ostavimo ovu istorijsku ravan po strani koja je izuzetno značajna, identitetsko utemeljenje ovog naroda. Ja bih recimo više volio i ne krijem to da ovo što piše na ovom velikom ekranu iza nas bude na ćirilici. Nekako smo u Srbiji, u Beogradu, u srpskoj prestonici, naše istorijsko pismo jeste ćirilica, ja mislim da ga treba braniti. Da bi to rešilo u društvu? Da li bi to rešilo partijsko zapošljavanje? Ne bi, ja kažem, to je jedna ravan koja utiče da se konačno zaokružimo identitetski. A ponavljam, to nije nevažno i to će imati niz konkretnih posljedica u smislu, rekao sam malo pre, demokratizacije, manje svađa, jednu normalniju političku scenu i kao jedinstvenija država i kao jedinstveniji narod i jedinstvenija elita ćemo biti kud i kamo jači u spoljno-političkim ovim raznim situacijama koje će biti sve gore i gore. Jel to znači da ste zadovoljni zbog toga što je septembra prošle godine donet zakon
koji se bavi ćirilicom i koji predviđa između ostalog i mogućnost da se poreske olakšice obezbede za one koje će istaći. Ja na kraju taj zakon, on je bio najavljen. Bio je najavljen da će Republika Srpska, da ćemo ga mi usvojiti. Ja sam tražio tada... Zakon je donet 15. septembra 2021. Gledajte, donet ja ga tad nisam našao u proceduri. Bilo je više najava nego što je bilo konkretno urađeno. Da li ste provjeravali sam zakon, onda ste vi u pravu, neću dolazim u to. Ja sam gledao, jer posle bilo ponovljeno da će na Dan Republike Srpske, sećate se, bila ponovo ista priča, taj zakon. Čekaj, to je jedna od tačaka programa, morate da zakon proverite. Zakon o ćirilici, ne, tad sam proverio, nije ga bilo ni u proceduri. Oni dugo staju u fioci u Ministarstvu kulture. Ali ja sam, sada donet. Ja sam na neki zahtev tada, kad sam pitao čemu se radi, rekli su pa ima tih problema ustavno-pravnih zbog baš tih olakšica poreskih i tako dalje. Bilo kako bilo, još uvijek nemamo efekte tog zakona, sve i da je donet. Kao što je donet, recimo, za koji sam provjeravao i čitao zakon o poreklu imovine, koji bolje da nije donet na način na koji je donet. A se vraćamo na ovo. Dakle, ostavimo za minut tu istorijsku ravan po strani, ona je izuzetno značajna. Ponavljam ovu konkretnu ravan. Da ne bude da skačemo. Dakle, prva stvar za koju ćemo se založiti i uraditi, promjena izbornog sistema. Ako hoćete da ubijete moć i snagu stranaka, morate da promijenite njihov način unutrašnjeg funkcionisanja. To se radi kako? Tako što konačno omogućite građanima da glasuju za svoje predstavnike po imenu i prezimenu. Nema više list. Ima 250 izbornih jedinica, onoliko koliko ima poslanika. Ako treba toliko da ih bude, možemo da razmatramo i malo manji broj poslanika zbog naše demografije koja je manja. Izrael ima 100 poslanika u Knesetu, a skoro su demografski blizu nas, ako nas čak i nisu pretekli. Ali to je sad sporedna tema. Dakle, kad budete glasali za ljude po imenu i prezimenu, dobit ćete prvo nešto sposobnije ljude, ne nužno poslušnike koji su dobri sa šefom stranke pa se nađu visoko na listi, nego ćete dobiti ljude koji će morati, kao ja danas kod vas, da u svojoj izbornoj jedinici se predstave, kažu kako se zovu, kakva im je biografija, kakvo im je životno radno iskustvo i šta im je ideja za koju traže poverenje. Ako ne, barem moralno kvalitetniju... Ali i dalje će biti deo stranke. Partijska disciplina i u tom slučaju. Apsolutno se slažemo. Da vam kažem nešto. Stranke moraju da postoje. Stranke su ustavna kategorija, postoje svuda u svetu, ali ne mogu da funkcionišu na način na koji funkcionišu. Biće mnogo razuđenije. Da li ste imali prilike, recimo, vi ste učestvovali u međustranačkom dijalogu bez posredstva europarlamentaraca u parlamentu. Da li je bilo prilike da se pre izbora u tom trenutku govori o tome, jer sada je već kasno, mi sad već pod ovom postojećem izbornom sistemu biramo narodne predstavnike. I tako će biti po ovome. Sad ću vam reći nešto, to je političko pitanje. Mi o tome govorimo, ja o tome govorim 10 godina nazad i pišem u krajnjem slučaju o tome i to je nešto što zaista mora se uraditi, jer smo zagrezli zaista u nešto što je skoro kao u komunizmu, partijska država par excellence. Dakle, dugo nismo imali ovako nešto, ali to je bilo političko pitanje. Dijalog između vlasti i opozicije, sa ili bez stranih posrednika, se ticao zapravo izbora kao u smislu tehničke i demokratske procedure koje mora biti fair. Za poboljšanje uslova. Tako je. Dakle, to je bilo pitanje demokratizacije. Ne, ovo je političko pitanje u smislu što, pazite, vi imate, kad su u pitanju izborni sistemi, imate razne škole mišljenja. Neko će vam reći, pa dobro, proporcionalni sistem omogućava da su sve ideje predstavljene. To je ona stara, što se bavi ustavnim pravom i predava ustavno pravo, to je ta stara dihotomijna podela između efikasnosti koju pruža većinski sistem i, da kažem, potpunog predstavljanja koje pruže taj proporcionalni sistem. A sad to nije kod nas poenta. U normalnim državama čak proporcionalni sistem ne daje ove rezultate kakve daje kod nas koji su užasno negativni. Dakle, vraćam se na ovo. Prva stvar, promeniti način na koji funkcionišu stranke kada se ljudi budu birali delimično zbog stranačke pripadnosti, ali podjednako i zbog svog imena i prezimena. Gledajte, više nećete imati tu vrstu ni stranačke discipline, ni te teške vojničke stranačke hijerarhije koje stranaka pravi, kako bih vam rekao, okupacione vojske. Samo u Srbiji postoji izraz stranačka vojska. Eto, nisam čuo nigde. Držao sam i vežbi iz komparativnih političkih sistema. Da se vratimo, da završim s ovim. To je preduslov i da se izborimo sa korupcijom i da oslobodimo pravosuđe i da sprovedemo dobru politiku decentralizacije i da sprovedemo dobru politiku subvencija u privrednom sektoru ili u poljoprivrednom i tako dalje i tako dalje. Dok se to ne desi, Srbija neće prodisati. Dobro, to je ukoliko bude, to je kada bude bio promenjen izborni sistem, ako bude bio promenjen. Ono što je naravno aktualno sukob u Ukrajini, vi ste se izjasnili povodom toga što je Srbija u Ujedinjenim nacijama glasala za rezoluciju kojom se osuđuje napad Rusije na Ukrajinu i vi ste, mi smo i u uvodu predstavili nešto od vašeg stava o tome. Kako je po vašem mišljenju Srbija trebalo da glasa u Ujedinjenim nacijama? Da bude uzdržana. Kao i 34 zemlje članice Ujedinjenih nacija. Onda je vlast krenula sa nekim, ja ne volim to reći, spinovanjem, ali sa manipulacijama medijskim.
bile tih, čak su i neki ljudi sa ove proevropske strane ili ti pro-briselske opozicije ili briselske opozicije naseli na tu manipulaciju, pa sam čitao komentare na društvenim mrežama, pa zar je trebalo da se svrstam uz Eritreju, Severnu Koreju? Je li to opozicija koje ste ponudili da potpišu sa vama dogovor o fair play-u? Pa svima je to ponuđeno, ja mislim da bi to tako trebalo da bude, ali vidim da su svi manje više se nekako pristojili, što nije loše i za gledalce i za političku scenu. Pa ne, pošto ih upravo sada napadate tražeći neki epitet kojim biste ih opisali. Pa ne, ja stvarno mislim da je to briselska opozicija, oni to ne kriju, oni su za Evropsku uniju, za evropske integracije. Mislite da je njihova politika put u Evropsku uniju, a ne veze sa Briselom? Dobro, to oni kažu. Ne, u tom smislu, pa ne, ne. Ne, mislim da ih sad neko plaća da su, ne znam, špijuni ili nije to moj rečnik. Ne, ne, oni su otvoreno za... Mislim, gledajte, to je onaj deo opozicije, nekada vlasti, koji iznedrio sintagmu ili ti slogan ili ti flosklu Evropska unija nema alternativu. I oni ne beže od toga i dalje su na tom putu i to je, da kažem, legitimno. Mislim da je pogrešno. Elem, i oni su nastali na manipulaciju kad su rekli... Pa zar je trebalo se svrstamo, ne znam, u Severnu Koreju, Eritreju, Belorusiju i Siriju, tako, plus Rusiju kao petu zemlju koja je glasala naravno protiv. Ne, bilo je 34 zemlje koje su bile uzdržane. Ja mislim da smo mi zaista ukaljali naš obraz. Zbog čega? Pa zato što ovaj sukob nije sukob Rusije i Ukrajine, ovo je sukob Rusije i Zapada i ovo nije nikakva rusofilija. Ovo sukob se dešava u Ukrajini? Tako je. Ukrajina je tu kolateralna šteta. Evo vidimo Zelenskog, da li ste ga u vestima, pogledao sam, sad je već... I to imao izjavu od juče da se ohladio ili od danas, da se ohladio prema NATO, znate? Ali vidimo i civilne žrtve. Nažalost. Vidimo i ogroman talas izbeglica. I razaranje, i mislim da će tek biti toga, nažalost. Nešto čega se možda i sećamo. I sećamo se i to nikog normalnog ne raduje. Mene ne raduje ta rat. Čak ga nisam očekivao ovako brzo, mislim da će moći diplomatija nešto da uradi. Ali Zapad se pobrinuo da diplomatija ne uradi ništa vrlo... da kažem, odsečnim i negativnim odgovorima na ono što mi se čini da su vrlo legitimne bezbednostne brige Ruske federacije koje oni ponavljaju 10 godina unazad i niko neće da ih čuje. Mislim da je tu Zelenski ispao prilično naivan i onako delo da se dobro drži u ovim tragičnim okolnostima. Ali zanima me sada da se vratimo na nas. Dakle, zašto? Prvo, mi danas imamo otvor... Jer slušamo svakodnevno, izvinite, o pritiscima i sa istoka i sa zapada. Čuli smo, predsjednik Vučić kaže da je nekoliko desetina fabrika htjelo da se povuče, da je glasanje nacima bilo drugačije. Dakle, da li su pritisci realni? Da li ne verujete u njih ili... Ajde ovako, ja mislim da predsjednik Vučić je malo preterao sa patetikom u poslednje vreme, uz dužno poštovanje prema svakom i više prema funkciji u krajnjem slučaju, nego nužno prema čoveku koji je danas na njoj ili koji vrši. Mislim da je bilo puno patetike. Nijedna fabrika se ne bi povukla zato što smo bili uzdržani u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Fabrike se ponekad povlače i ovako imate geog sa juga kada više ne mogu da stvaraju marže. Dobro, to je druga situacija. Ali gledajte, ali ne možete onda da kažete, neće niko se ne bi povuku. Znate, ne može francuska vlada da nekom srednjem preduzeću, može nekom velikom svom, gde država ima udela ili u energetskom sektoru ili u automobilskoj industriji, ima da sve manje ima udela u automobilskoj industriji, ali bi takvim preduzećima mogla da kaže, eventualno, nemojte da investirate u Srbiju zbog toga i toga, ali ne bi ni tada francuska vlada ili nemačka to rekla zbog našeg uzdržanog stava. Rusija je koliko akter. Koliko se kompanija povuklo. Tako je, ali Rusija je akter u toj priči. Mi bismo bili jedna država koja pride, ima zašto i kako da objasni taj stav. Ja prvo mislim da smo mi, to jutro kad smo se pogledali i ogledalo, dobili malo ružniju sliku onog što inače volimo da smatramo da jesmo. Ja verujem da to jesmo jedan slobodarski narod, nezavisan narod i tome treba da težimo. Drugo, da se vratimo na suštinu. Na stranu što su u najmanju ruku podeljene odgovornosti između Zapada i Rusije za ovo što se događa danas u Ukrajini, ja mislim da su mnogo veće na zapadnoj strani i to bih mogao da argumentujem. A na stranu to. Mi imamo nekoliko otvorenih pitanja, mi kao srpski narod, kao srpska država, od Kosova i Metohije, preko statusa i pozicije i položaja Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, pa sve do položaja srpskog naroda u Crnoj Gori. O svakom od tih pitanja Ruska federacija nama pruža podršku, koja je načelna od Saveta bezbednosti pa nadalje, i u svakom od tih pitanja Zapad direktno radi protiv naših interesa. To ne znači da treba da ratujemo s bilo kim, ne daj Bože, treba da održamo najbolje moguće odnose sa svim. Ali da shvatimo da u kontekstu gde Zapad i Rusija vode bitku preko Ukrajine, da nam i nacionalni interes i istorija, a ja mislim i nacionalni ponos, a meni se čini da je to kategorija koja je jako važna ako hoćete da budete deo naroda koji dalje ima nacionalnu ambiciju i koji ima ambiciju da bude akter istorije, a ne predmet ili ti objekat istorije. Ali kad smo kod istorije, ukoliko je NATO bombardovanje Jugoslavije bilo kršenje međunarodnog prava. Jeste.
i mnogo bolje znate od svih nas ovdje o tome zbog toga što predajete taj predmet na fakultetu. Pa predaje međunarodne odnose sada, da. Bavite se... I međunarodnim pravom, da. A šta je onda ulazak ruskih trupa u Ukrajinu? Vrlo problematično sa aspekta međunarodnog prava. Ja da sam u amfiteatru odgovorio bih vam ili u nekom seminaru za vežbe još direktnije, ali kao neko koji je kandidat za predsjednika države, rekao sam više puta, mi smo prvi napravili konferenciju za štampu, dakle prije nego što je vlada izašla sa svojim stavom, odnosno predsjednik sa zaključkom Savjeta za nacionalnu bezbednost, rekli smo vrlo jasno, nikakva osuda Rusije ne dolazi u obzir, a još manje sankcije. Ali niste odgovorili na pitanje šta je... I neću vam odgovoriti na pitanje. Ovako kako sam odgovorio, to ste dobili odgovor. Dakle, nikakva osuda, možete da zaključite šta je to formalno-pravno smislu. Šta je? U formalno-pravnom smislu to što je učinjeno. Mnogo bih više volio da čujem od vas to nego da ja zaključujem šta ste vi htjeli da kažete. Ali ja vam kažem, nećete to čuti od mene jer nikakva osuda ne dolazi u obzir. I sada, ne samo zbog naših nacionalnih interesa, ne dolazi u obzir ni zbog toga što ja slušam sada te zapadne medije, pratim naravno sve, to je toliko licemerno. Sad se oni pozivaju na međunarodno pravo, gazili su ga 10 godina na nama, a su ga gazili načelno na svima. Gospodine Ivanoviću, kako onda nije licemerno ukoliko vi ne želite da se iznesete po tom pitanju? A gledajte, ni malo, onda nemamo isto logiku. Ama da vam kažem, dakle, licemerno je kada neko ko je gazio međunarodno pravo, ko je otimao deo teritorije suverene države, kao što je Zapad i NATO radio prema nama, tadašnjoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, zapravo Srbiji, da se oni sada pozivaju na međunarodno pravo. Licemerno je da napadaju Rusiju koja je rekla, ljudi, nemojte da širite NATO, obećali ste 90. godine da se nećete širiti, sad ste nam došli na granice. Pritom, znamo da ste neprijateljski raspoloženi, a Amerika kaže to nas ne zanima, mi NATO širimo, svaka je država slobodna da uđe u NATO. I da sad dolazimo do situacije da su izazvali rat i da gospodin Zelenski, nakon što je očigledno bio zagrejan za NATO, sad se ohladio. Hoću da vam kažem, stvar je mnogo ozbiljnija od međunarodnog prava, ja se prvi borim da se međunarodno pravo poštuje. A se ono ne može poštovati selektivno, odnosno ne može jedna velika sila da ga krši. I osuđivati selektivno. E, sad gledajte ovako. Da mi nemamo nikakav spor sa Zapadom i da nemamo podršku Rusiju nekim za mene vitalnim našim interesima, dobili biste vrlo konkretan odgovor. Sad ste dobili ovaj moj konkretan odgovor. Nikakva osuda Ruske federacije s moje strane i od strane Srpske koalicije NADA ne dolazi u obzir. Čak i ukoliko krši međunarodno pravo. Sve ste čuli. Dobro, da pređemo na sljedeću temu. Jedna od bitnih tema, činilo se do rata u Ukrajini da će ekologija biti ključna tema u predizbornoj kampanji. Kako rešiti problem zagađenja vazduha je ovako možda najupipljivije pitanje ono što bi građani mogli... Najosjetljivije, u smislu osjećamo ga direktno. Da, naravno da građane to zanima, da li imate plan za tako nešto. Nema niko pravi plan, da se ne lažemo. Mi dok smo na uglju, i dok TENT radi, a morat će da radi još dugi niz godina, evo sad zbog ove krize i Nemci se vraćaju delimično na ugalj, mada će se vratiti na nuklearnu energiju, da se ne lažemo. To se neće rešiti, možete imati ovakav i onakav ugalj, morate imati najbolje filtere, ali ćete imati ugalj. Ova manje zagađenje koje se tiče kola, moramo da smanjimo saobraćaj u Beogradu, to je modalni transfer, da pređemo na javni prevoz i da budemo besplatan. To je bila naša računica još za prošle izbore koja može da se izvede, dakle, finansijski. Ono što firme uplaćuju, čak da bude manji... Znate koliko smo puta čuli u predizbornim kampanjama besplatan javni prevoz? Ali gledajte, mi smo to napravili, gledajte, manji izdatak za firme je bio 50% onog što oni plaćaju radnicima, markicu koji meni fakultet, što mi plaća 3000 dinara i svim zaposlenim na fakultetu, da pola toga ode GSP-u, vi ste, imate GSP koji je funkcionalan, dobar i jak i pride, možete onda dodatno malo iz gradskog budžeta koji nije mali, 1 milijardu i 100 miliona evra, ako treba za još ozbiljnije investiranje. Dakle, ta računica postoji, bit će bolje firmama, bit će bolje gradskom prevozu. A sada se vratimo na suštinu. Nuklearna energija će biti u suštini budućnost i to čak bit ću sasvim precizan. Nuklearna fuzija koja se eksperimentiše, na kojoj se radi, sad je nedavno 5 sekundi je bila reakcija, se držala u laboratorijskim uslovima. To je bio problem što velike su temperature da bi došlo do te reakcije fuzije atoma. Je bi to značilo izgradnju nuklearne elektrane? Ili to, ili izgradnju na teritoriju da participiramo, da učestvujemo u izgradnji neke nuklearke ne tako daleko, ali u nekom trenutku, znate, ne treba imati strah od te nuklearne energije. Jeste bio Černobil tad kad je bio, ali s obzirom na proizvodnju na električne energije koja dolazi odatle i zapravo vrlo mali broj incidenata, to jeste energija budućnosti. Kažem, fuzija koja onda ima mnogo manje nuklearnog otpada, imate inače plan sa nuklearnim otpadom, zemlje često ga kopaju, pa u drugim zemljama zakopavaju taj nuklearni otpad. Mislim da će u narednih 10 do 20 godina, aj nek bude 20, 10 je optimistična verzija,
pitanje nuklearne energije kroz nuklearnu fuziju biti potpuno rešeno i rešit će potrebe čovečanstva za verovatno najčistijom energijom do tada. Naravno, sve ove kapacitete druge, samo idem to da kažem. Pošto skoro imamo raspravu sa nekim ljudima u vezi sa vetroparkovima i solarnim panelima. To nije dovoljno stabilan izvor energije, zato što zavisi prosto od vetra kad ga ima, kad ga nema. I još uz klimatske promene dodatno nestabilniji i naravno sunca kad ga ima, kad ga nema, oblačnost i tako dalje. Ne možete da akumulišete, kao što vrlo dobro znate, još uvek toga nema na tom nivou da za neku ozbiljnu proizvodnju u državi možete da rešite problem. I u tom smislu kažem, ono što mi hoćemo, zabrana i moratorijum na kopanje litijuma i bora, to apsolutno, jer su suviše prljave tehnologije. Suviše prljave tehnologije, dakle, mnogo je veća šteta nego korist. Potpuni moratorijum, zabrana. To znači nikakva proizvodnja litijuma u Srbiji? Ne, dok se ne dođe do bolje tehnologije. Ne, zato što to jalovište koje će uništi pola i zemlje i reka i, mislim, štete. Jeste bili na ekološkim protestima? Nisam, iz jednog vrlo jednostavnog razloga. To su ljudi počeli da rade van stranaka. Svaki moj odlazak, i onako sam podržavao, ali svaki moj odlazak bi bio tumačen kao da se, eto, političke stranke kače na nešto što nije njihovo i tako dalje i tako dalje. Ja nemam problem da i ti ljudi koji se bave više ekologijom ili barem deklarativnije se bave tim ili samo time i da pokupe političke poene. Dakle, neću da parazitiram. Nikad se tako nisam bavio politikom. Dakle, imamo jasan plan. Dakle, rekao sam, moratorijum na iskopavanje bora i litijuma, najbolje moguće filtere za sve ostale rude i rudnike koje imamo uz TENT, dakle, proizvodnja struje, Đerdap 3 se pominje, međutim, to su kapaciteti koji su takvi kakvi su Dunav je Dunav i ista je količina kubikaža vode koja ide manje više od sezone i padavina. Može da se poradi baš na možda nekoj hidroelektrani, ali to je u principu to. Suštinski, da ne lažemo građane, nuklearna energija je budućnost. Kada smo već kod tih zelenih čistih energija, to je ono što je jedna od čestih tema u Evropskoj uniji. Kada je reč o evropskom putu Srbije, vaš stav je tu više manje jasan, dakle vi niste za evrointegracije. Šta to konkretno znači? Ukoliko sutra osvojite vlast, šta to znači? Prekid pregovora sa Briselom i uspostavljanje kakvih odnosa sa zemljama Evropske unije? Pa mislim, nisam. Ja sam kritičan prema Evropskoj uniji. Prilično dobro poznajem. Mislim da se taj projekat od početka nekako loše gradio na čisto merkantilističkim osnovama. I sad kažete, Evropska unija više ne postoji. To upravo sam vas citirao. Dakle, i to je pitanje šta to znači. Suštinski nije ni postala kao neki ozbiljniji subjekat. Znate, kad vi nakon 60 i nešto godina postojanja niste razvili osjećaj pripadnosti kod građana Evropske unije prema Evropskoj uniji, a to svi pokazatelji statistički... To nije ideja bila federacija ili... Statistički, pa bila je, kad čitate Šumanovu deklaraciju, to je bila ideja da se napravi federacija. Ali nije realizovan. Nije i neće, i to nešto kazuje. Nije i neće, mislim da je Evropska unija i Evropska... Ali kao ekonomska zajednica, slobodno kretanje, zapošljavanje... Nemam problem s tim, pa funkcioniše slabije nego kada su, recimo, Grčka i kasnije Portugalija ili Španija, dakle 81. i onda 86. godine ulazili, to je tad zaista bio prostor ekonomskog prosperiteta, to ono davno nije, to su se ove krize pokazale, nije čak ni prostor neke velike solidarnosti. Da odgovorim do kraja na vaše pitanje. Ja prvo mislim da se naš evropski put, da nije tema, niti će se Evropska unija širiti u dogledno vreme, to su oni sami rekli nebrojano puta, niti mi možemo tek tako da postanemo članica, zapravo, kad kažem tek tako, znamo šta je uslov, da prihvatimo secesiju Kosova i Metohije. I to isto nebrojeno puta rečeno. Pa svi su oni to rekli, ne jednom. Ajde ovako da kažem. Prvo je Sarkozy rekao još decembra 2007. godine kao tadašnji predsjednik Francuske. Na hipotetičko pitanje decembra 2007. godine, mada se znalo šta će se desiti, pitanje je glasilo, ako Kosovo proglasi nezavisnost, mi ga priznamo, da li Srbija da bi postala članica Evropske unije mora isto da prizna secesiju Kosova? On je rekao, apsolutno da. Onda je Evropska unija poslala tamo misiju EULEX. U mandatu, to je joint action bio, nebitno pravni instrument, u mandatu misije piše da Evropska unija pomaže izgradnju pravne države na Kosovu i Metohiji. Ako neko pomaže izgradnju pravne države, znači da tu državu u principu po definiciji ne samo da priznaje, nego pomaže izgradnju institucije u njoj. Onda imate treću stvar koju vi naši eurofanatici nekako previđaju. Procedura učlanjenja podrazumeva ne samo saglasnost evropskih institucija, nego i svake zemlje članice ponaosob. Ne može da se desi. To znamo prilikom svakog otvaranja klastera, to je takođe moraju sve zemlje članice se složiti. Ali da li to znači da ukoliko budete u političkoj moći da ćete prekinuti pregovore sa Evropskom unijom? Pa to znači da ćemo ih usporiti, to znači da ćemo, znate, ne treba državni brod okretati odmah. Može da potone, to nijedan brod na okeanu se ne okreće. Dakle, nastavljate pregovore sa Briselom?
Usporavamo ih, neke stvari moramo da razjasnimo, znači da se vratimo na Kosovo. Znači... Pa zato što ništa ne treba seći i praviti i prvo slikavati crno-belo i kažem državna politika je ozbiljna stvar. Ja nisam neko ko je po prirodi revolucionar, znam da su stvari ozbiljne. I ako hoćete da imate odnose koji su više nego zadovoljavajući sa Evropskom unijom, i to moram da kažem građanima koji nas gledaju večeras, da se ne plaše, znate, ne biti član Evropske unije, ne znači srušiti sve mostove. I dalje će to biti naši glavni spoljno-trgovinski partneri i dalje ćemo sarađivati na svakom planu, što se mene tiče, od univerzitetskog i Erasmus programa pa do ekonomske razmene i pospešivaćemo tu razmenu. Znate, imate države i Norveška i Švajcarska koje nisu članice, sasvim dobro sarađuju sa Evropskom unijom i molim vas, nemojte da mi kažete ono što često govore, ali mi nismo ni Švajcarska ni Norveška. Nismo. Mi smo Srbija i imamo neke komparativne prednosti koje oni nemaju, kao što oni imaju neke koje mi nemamo. Norvežani drvo, naftu, Švajcarci, koja je bila siromašna zemlja pre 50-100 godina, imaju malo banke, čokoladu, satove, nacističko blago, šta god hoćete, sve to divno. Šta hoću da vam kažem? Ako imate ambiciju za svoju naciju, a mi imamo istoriju takvu da možemo da imamo ambiciju, i mene užasava kad mi neko kaže, evo, mali smo, ne možemo ništa, pa što se onda kandidujete, ljudi, ako vodite mali narod? Nismo mali narod, samo da završimo emisiju kraja. Znam, ali ovo je jako važno. Dakle, najbolje moguće odnose sa svima, uključujući možda čak i na prvom mestu Evropsku uniju, jer smo im geografski bliski, jer smo okruženi, jer sa njima najviše sarađujemo. Aj, trgovinski partner. Naravno. Dvotrećinski naša spoljna trgovina ide s njima. Moram da vas zamolim samo za kratke odgovore. Gde je moguće i sa daj ne, pošto moramo završiti emisiju. Kako biste vodili dijalog sa Prištinom? Da li biste nastavili dijalog sa Prištinom? Morate da vodite dijalog, da ne bi vodili dijalog oružjem, dakle to ne dolazi u obzir, ali zna se koji su okviri. Rezolucija 1244 Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti i Ustav Republike Srbije. Dobro, ukoliko druga strana ne želi da pregovara tako, šta je onda rešenje? Jačate sebe, slabite protivnika u svakom pogledu od priznavanja koje je već dokazano da može da se desi, jačate srpski korpus na Kosovu, jačate svoje odbrambene kapacitete, ekonomske kapacitete, jedinstvo i menjate realnost. Da li biste podržali zakon? Kratko, evo ga Zelenski. Bio zaljubljen u NATO. Realnost mu je promenila stav. Realnost se menja. Ljudi, smisao je politike da menjate realnost. Ako ideja ovo je sada tako datost i mi moramo plemo u datosti, nemojte se baviti politikom. Menja se realnost. Sve se menja. Da li biste podržali... Da nije tako, Albanci ne bi bili sad danas tu gde jesu. Da li biste podržali zakon o istopolnim zajednicama? Ne ako to podrazumeva istopolni brak i ne ako to daje mogućnost usvajanja dece za istopolne parove. Dakle, zakon o istopolnim zajednicama, te dve tačke koje ste nabrojali, ne podrazumeva biste... Da, bih morao ja taj zakon da pišem. Ima još nešto. Sva ova prava za koje mislim da treba izaći u susret praktična ove stvari, te bolnice, te nasledstvo i tako dalje, mislim čak da mogu da se reše bez pravljenja kategorije institucije istopolne zajednice. Da li biste podržali zakon o istopolnim zajednicama, da ili ne? Pod određenim uslovima i bez ovih elemenata, i ako ne može kroz pravni poredak i postojeće zakone da se reše te praktična pitanja, da. Da li podržavate legalizaciju marihuane? Ne. Da li ste za vojnu neutralnost Srbije? Naravno. I treba od toga napisati zakon. Mi smo ga predložili i mislim da treba da uđe u Ustav vojna neutralnost, jer to je naš deo našeg spoljno-političkog identiteta. Mi smo zemlja koja se nikada nije svrstavala u tom smislu. Civilizacijski jesmo i istok na zapadu i zapad na istoku. Kažem, zahtevna pozicija, ali odvažna pozicija. I zahtevno u smislu što vas tera da negujete izuzetnost. A ova vlast sa lažnim diplomama radi sve samo ne neguje izuzetnost. I samo još za kraj da vas pitam, budući da ste predsjednički kandidat koalicije koja ima i monarhiste u sebi, kako to? Pa lepo, ja mislim da je ta ideja... Kada možemo da očekujemo povrata kralja? Otvorit će se rasprava u datom trenutku kada to bude sazrelo. Ja mislim da to mi kao nacija dugujemo sebi, jer mi smo se razvijali pod krunom celu našu istoriju do 29. novembra 1945. godine. I to pitanje je krenulo da se otvara 90-ih, ali zbog geopolitičkih okolnosti, raspada zemlje i prioriteta koji su bili drugačiji, nismo otvorili. Dakle, ono što ja samo kažem, čak nezavisno od mog stava koji je pozitivno prema tom pitanju, dugujemo sebi ako smo ozbiljan narod i ako cenimo našu istoriju, da u nekom trenutku otvorimo to pitanje i da pustimo građane na slobodnom referendumu da odluče neko će reći ne, neko će reći da, to je sad pitanje volje, suverene volje našeg naroda, ali ponavljam, zarad kontinuiteta, utemeljenja identitetskog i duga prema našoj istoriji, to treba otvoriti i nije to nikakva kontradiktornost. Mi smo Republika, danas imamo predsjedničke izbore. Ja mislim da su ljudi kojima je ta ideja bliska, nije to mali broj ljudi, da više žele da imaju predsjednika koji tu ideju razume. Hvala vam mnogo na večerašnjem gostovanju. Hvala vam na pozivu.
Miloš Jovanović iz koalicije NADA bio je naš gost. Hvala vam na pažnji. Laku noć.